Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara? Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Je li to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O, da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je stiva. O, da. Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. Tako se smešno trese. Zašto ne mogu da je zagrizem? Znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. Prelepo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. Baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. Neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi. Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. Došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka, a zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte, riba je pretvorila mleko u čokoladno i sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalupe u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štap za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! Uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast! Hvala ti, Quentine! Dakle, vreme je da probam. To je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno? Iskreno, nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. To je ukusno. Opa,
to je pomfrit sa sosovima. Super! Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin! O, Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? O, strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam? O, znam! Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. A mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. I ja hoću da probam. Quentine, prestani da buljiš u mene i jedi svoju hranu. O, vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu. Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? O, znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. O, ovaj žele sa ukusom jabuke, ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Jo, šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Jo, prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. O, znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. O, da, ovo će biti baš dobro. Oho, nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? O, vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. O, baš ti hvala. Probat ću. Oho, to je zaista ukusno. A nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sofi, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. O, uspela sam da uhvatim nešto, a? O ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. Oho, to je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sofi tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. O, Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. O, da, prelepo. Blago meni. O, Sofi, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu. Jo, ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. O, Sofi, šta radiš? Ha, još malo i poljubili bi se. Preslatko. Dakle, jede mi se šarena torta. Slatka, ukusna i lepa. Joj, to će biti teško. U stvari, to je lako. O, to ja mogu. Dakle, spremit ću baš dobru tortu. Treba mi brown šećer i voda.
A sad ću to sve promešati. Ej, šta to radiš? Zanimljivo. A sad će mi trebati nekoliko čaša. Sad ću vam reći zašto. Sipat ću tečnost u njih. A onda ću dodati boje. U jednu čašu ću dodati crvenu, u drugu naranđastu, žutu i tako sve boje duge. Jao, radiš neke gluposti. Ja ću uzeti slatkoću od voća. Koristit ću ono što je zaista korisno. Uzet ću jabuku. Sadrži puno vitamina C. A sada treba izvaditi sredinu. Da, tako je. Oho, ja ću samo namazati kore šlagom. To nije duga, ali imat ću tortu zebru, beli šlag i tamne čokoladne kore. To je to. A da bi barem malo ličilo na dugu, koristit ću ove divne slatke konfete. Gledajte, to izgleda prelepo. Ja ću sve raditi profesionalno. Sipat ću sve boje u kocku. Eto, sad imam prelepu šarenu kockastu tortu. Gledajte. Svaka mi čast. Ali ostalo je to sve ukrasiti. Ukrasit ću svoju tortu čokoladom. Ali neobičnom. Uzet ću čokoladu svih boje duge. Izmrvit ću je. A dalje rastopiti. Uradit ću to u mikrotalasnoj. Rastopit ću nekoliko čokolade odjednom, da ne gubim vreme. Sada treba samo sačekati. Da vidim. Ja sam završila. Oho, kakva torta. Izgleda veoma zanimljivo. Baš je smiješna. Vreme za eksperimente. Pitam se da li će da skače. Oho, stvarno? A šta to radiš? Prestani. Ma daj, bako, sve je u redu. Jao, skaču po celoj kuhinji. O ne, razmazao mi je tortu, kakav užas. Oho, kakve lepe torte zna da sprema šef. A meni ništa nije uspelo. Moje torte je uništena. Dobro, pokušat ću da sastavim to sve. Dakle, moja čokolada je spremna, divno. Sad ću praviti ukrase za tortu. Za to će mi trebati Simple Dimple. Sipam malo čokolade ovdje. I ovdje. A dalje treba sačekati da se čokolada stvrdne. Dok se moje figurice spremaju, namazat ću tortu belim filom. Ovako. Mislim da je to dovoljno. A sada treba to sve razmazati uz pomoć profesionalne lopatice. Eto, jabuka je spremna i izgleda baš lepo. A sad mi treba džem. Kakva torta bez slatkog džema. Celo leto sam brala bobice za svoje unuke i kuvala džem od njih. Stavit ću džem u jabuku i zatvoriti je. Eto, jabuka kao da je cela. A još ću staviti štapić da bi ga bilo zgodnije jesti. Jao, baš slatko. A šta treba dalje? A, tačno. Dodat ću brašno u šerpu. A zatim vodu. I mešam to sve. Tako se pravi domaća karamela. Samo što nedostaje boje. A želim da moja torta bude šarena. O da, odlično mi ide. Preostalo je umočiti jabuku u ovu crvenu karamelu. Tako je. A sad je treba pažljivo izvući i bit će super rezultat. Ja sam genija apstraktnih oblika, a za lepote ću dodati gumene oči. To će biti baš dobro, a barem smešno. A još ću napraviti žele usta. Divno, nadam se da će se malom dopasti to. A ja ću imati lepe ukrase u obliku šarenih krugova. Pogledajte, moje novo kulinarsko remek delo je spremno.
Oho, sve torte su nevjerovatne. Jao, šta je to? Da li se to može jesti? Probat ću. Baš je lepo. Da, sviđa mi se. Odseći ću sebi pače. Da, nije loše. A to je neka zanimljiva jabuka. Zalepila se, ali nema veze. Svejedno ću je probati. O, da. Ova jabuka je predivna. Lepa i slatka. Hvala, bako. Posljednje jelo izgleda također dobro. Oho, to je žele ekstra. Jao, ova torta je najukusnija. Ovo je pobednik, čestitam. Pobedila sam, ali nisam ni sumnjala. A sad mi se jede Happy Meal. Ovakav. Ok, lako ću to spremiti. To nije zdravo. To je elementarno. Samo ću go poručiti preko telefona i to je to. Za takvo jelo ću napraviti domaći hamburger. Za to ću uzeti meso, iseći ga i provući kroz mlinu za meso. Naravno da ću sama napraviti pljeskavicu, ipak sam profesionalni kuvar. Mleveno meso je već spremno, sad ga treba staviti u ovaj kalup da bih dobila super pljeskavicu. Da, planiram da napravim veliku pljeskavicu. Mali će biti oduševljen. Dakle, sad treba ispržiti ovu pljeskavicu. Uradit ću to na roštilju. Zapalit ću vatru s pomoć šibica. To je jednostavno. Da, svaka mi čast. Sad mogu peći pljeskavicu. Biće ukusna i lepa. Ovim hamburgerom mogu nahraniti ceo vrtić sa decom. Jao, šta sve neće izmisliti? Ja opet želim da spremim zdravo jelo, tako da ću koristiti puno povrća. Uzet ću i paradajz i krastavac. I papriku i salatu. Baš je lep krastavac. Dakle, povrće je tu, sad ga treba poređati. Gledajte kakva lepota. Zar to nije bolji hamburger od vašeg? Ali to nije sve. Ipak nedostaje šargarepe. Iseći ću je i staviti pored. Da, odlično. A sad ću to sve lepo spakovati u svoju korpu. Da, moje jelo je najlepše, ali nešto nedostaje. Smislila sam. Sad ću isplesti zeku za malog, jer u svakom Happy Mealu mora biti igračka. O da, to je preslatko. Ma nemate vi pojma, gledajte kako treba. Ko je naručio hranu, gdje da idem? Šta se tamo čuje? Učinilo mi se. Eto, izvolite. Hvala. Čekajte, a zašto hrana izgleda ovako? Da li moram sama to sve da sastavljam? Ne, moja ideja je propala. Treba hitno nešto smisliti. Imam ideju. Kako sam mogla zaboraviti na vafle? Sad ću ih politi šlagom. Dodati bombone. Čokoladu. I još šlaga. A gore sipam preliv od jagoda. I stavljam vaflu. O da, to je pravi hamburger. A umjesto pomfrita ću staviti malo slatkih štapića u kutiju. Da, sad je sve super. Odlično. Moj Happy Meal je spreman. Jao ne, treba mi još igračka. Imala sam ovdje nešto. Da, imam pokeball, može. Stavit ću unutra i to je to. Dakle, moje ogromne lepinje su spremne. Baš lepo mirišu. Dakle, mogu početi da sastavljam hamburger. Prvo mi treba kečap. Njega vole svi. Dalje idu krastavci. Paradajz. Salatu. I naravno pljeskavicu i sir. A gore drugu lepinju.
Ali osim hamburgera treba spremiti još nešto. Happy Meal nikako ne sme biti bez pomfrita. To znaju svi. Tako da ću uzeti specijalni uređaj koji će mi pomoći da spremim krompirići. Moj pomfrit će biti izvanredan. Treba ga samo ispržiti u fritezi. To je to. Prebacit ću svoje krompiriće ovdje. O da, svaka mi čast. Ja sam najbolji kuvar. Jao, šta je to? Smatram da ukusne hrane treba biti mnogo. Dakle, ostalo je staviti moj hamburger. I naravno treba igračka. Završila sam. Oho, to je neverovatno. Ovo jelo je super. Šargarepa. Fuj, ne, mrzim šargarepu. I hamburger izgleda nekako čudno. Okej, probat ću ga. Jao, koliko povrća, fuj. Ali zeka mi se mnogo sviđa. A šta me čeka u ovom velikom pakovanju? Jao, pomfrit je super. O da, mnogo mi se sviđa. Šta još ima tu? Oho, to je ogroman hamburger. Dođi ovamo. Verovatno je mnogo ukusan. Jao, da, neverovatan je. Oduševljen sam. Jao, igračka je baš slatka. To je Zeka robot. Ne znam ko je to smislio, ali svaka mu čast. Ekstra. Dobro, sad treba probati treće jelo. Šta je tu? Opa, lizalice. Obožavam ih. A šta je sa hamburgerom? Oho, prvi put vidim ovakav hamburger. Tu su i bombone i čokolada, pa čak i vafle. Odlična ideja. Ali moram pogledati igračku. Kakva je? Ma dajte, to je pokeball. Pravi pokeball. Unutra mora biti Pokemon. Sad ću ga baciti i moram proveriti. Pika, pika. O da, to je Pikachu. Super. Ovo jelo je najbolje. Stvarno? To? Pobedila sam. Ovaj put želim samo Nutellu. O, to mogu? Dobro, dušo, spremit ću ti lep čokoladni namaz sa orasima. A ja, kao uvek, imam svoj profesionalni recept. Dakle, šta imam ovdje? Da, ovakva zrna kakao. Miris je nevjerovatan. Napravit ću namaz od čokolade i oraha na najvišem nivou kuvarske veštine. Stavit ću zrna u ovu drobilicu. Domaća Nutella će biti mnogo lepša nego kupovna, a verujte mi. Potrebno je samo samljeti kakao zrna u prah. A sad mi treba orasi. A brzo ću ih očistiti. Ja sam majstor u tome. A gledajte. To je to. Sada treba pomešati orahe i čokoladu. Odlično mi ide. Što bih se mučila kad mogu samo ubaciti kašiku u teglu? Jao, kakav miris. A ne mogu da odolim, moram probati. Jao, divno. Dobro, ako pojedem jednu kašiku, neće ništa biti. Pa čak i ako dve, tegla je velika. Jedi, dušo, a baka će očistiti orahe. Jao, to nije baš lako. Dobro, dok niko ne vidi, otvorit ću orahe uz pomoć svoje veštačke vilice. Da, odlično mi ide. Baka je mnogo pametna. Samo sam i ja mogla da smislim to. I tebe ću otvoriti. Hajde. Joj, bako. Ups. Pazi, bako. O, ne. Jesam li pojela svu Nutellu? Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Sad ću rastopiti milku u čajniku. Dodati mlijeko i to je to. Moja Nutella je spremna. Ali niko neće biti bolje od mene.
Napravila sam prelepu domaću čokoladnu pastu. 100 puta je bolja od kupovne Nutelle. Pogledajte kako je lepa. Dodat ću je ovdje i zagrejati. O da, ukus je nevjerovatan. Belisimo. Dakle, sada treba izmrviti ove orahe. Koristit ću čekić. Tako je. Eto vam. Eto. Fuh, umorila sam se. A sada sve orahe ću staviti u teglu. A dalje ću uzeti maslac. Jao, obožavam ga. Odseći ću komad. I promešati to sve. Jao, šta to radiš? To se zove čokoladni fondi. I ja sam skoro završila. Samo što moj namaz ne liči na čokoladni. Dodat ću malo kakaa i mlijeka. Da, sipam sve unutra. A onda miješam to. O da, veoma lepo i ukusno. A sada treba lepo spakovati svoju Nutellu. Ovako. Jel vam se sviđa? Odlično, završila sam. Jao, šta je to? Nije loše. Jao, dušo. Šta to radiš? To je užas. Ne mogu ništa da uradim. Ne isključuje se. Sve je izgorelo. A gdje je utičnica? Treba naći utičnicu. Fuh, evo je. Hvala ti puno, bako. Nema na čemu. Završili smo. Prijatno, dušo. Oho, svaka čast. O, šta je ovo? Moram probati. Izgleda vrlo neobično. O, a ukus je dobar. Oho, to je topla čokolada, prelepa je. Mnogo mi se dopala. A ovo je bakina tegla. Prepoznao sam njeno pakovanje. Jedva čekam da probam njenu čokoladu. Izgleda vrlo ukusno. I ne samo izgleda, ekstra je. A šta je ovo? Shvatio sam, to je čokoladni fondi. Treba nešto umočiti u čokoladu, uzet ću marshmallow. Užas, kako vruće. Opekao sam se. Dakle, ovo mi se nije dopalo. Bako, pobedila si. Jao, hvala ti puno. Najbolja sam. Počeću da ukrašavam svoju kuću. Prvo je treba ofarbati. Imam celu kantu farbe. O da, sipat ću sve. Tako je. Mnogo lepa boje. Obožavam je. Wow, predivno. Kuća je postala tako lepa. Što? Farbe nema više? Onda mi ova kanta ne treba? Što? Ne, sav sam u farbi, kako odvratno. Užas! Britney, zašto? Čuvaru, dođi ovamo. Napravi mi takvu kuću, jel ti jasno? Odmah. Imate predobar ukus, gospođice Chloe. Uradit ću sve što poželite. Prvo ću srediti krov. Penjem se, a sada moram da naručim farbu. Ne, to nije to. Da, ketchup, to mi treba. Naručit ću što više i čekam dostavu. Evo ga mog ketchupa, leti. Ogromna porcija, to je ono što mi treba. Sad ću preliti kuću ketchupom. On mora biti savršene boje. Da, odlično. Sad čekajte malo. I da, sve gotovo, gospođice Chloe, kako vam se sviđa? Nije loše, ali ne vidim zlatne detalje. Ali gdje da ih uzmem? Eto, uzmi. Tu ima previše zlata. Nevjerovatno. Dobro. Prvo treba istopiti zlato. Koristit ću vatru. Super. Zlato je postalo tečno. Sada mogu da ofarbam detalje kuće. Idemo. Pogledajte. Zlato tako lepo sija. O da. Odlično mi ide.
Pobegao sam, a ne, evo ga! Ovaj lopov je ukrao moje stvari, kuda je pobegao? Tamo. Hvala. Deni, izlazi. Čistač je pobegao. Hvala Britney, ti si me spasila, bit ću ti dužan. Dobro, idem ja. O, kako je sladak. Dakle, počet ću da gradim kuću. Prvo treba spojiti sve zajedno. O ne, sve pada. Dobro, znam šta da radim. Treba mi konopac. Sad ću sve da povežem. I još malo uspeću. Problem. Zapetljao sam se, padam. O ne, jadan Deni. A meni je smešno, baš je smotan. O, šta je to kod tebe? Kako veliki dijamant. Sam, dođi ovamo. Treba mi takav dijamant. Na kući, jel ti jasno? Dijamant? Da, dobro. Sad ću sve da uradim. Eto, našao sam dijamant, čak i veći. Pričvrstit ću ga na kuću. I treba i još par komada. I ovdje. Da, sada kuća izgleda kao kod kraljevske porodice. Ovdje ima mnogo dijamanata, kruna i lepa sjajna vrata. Sve je super. Sad je kuća savršena, čak i prozori. Svaki detalj je urađen u ekstra bogatom stilu. Gospođice Chloe, molim vas da priđete kući. Kako vam se dopada? Sve odlično. Ovo je tako cool. Nema veze. Sad ću i ja dobro ukrasiti svoju kuću. Imam mekanu bombu. Sad ću da je aktiviram na krovu. Eto, sad imam lep krov. Baš super. Da, jako. Mislim, jako prosto. To sam hteo da kažem. Meni se veoma sviđa. Lepo je. I sad ću još staviti ovdje mašnicu. Tu će biti trava. A ovdje ću zalepiti mnogo mašnica. Da, divno. Moja kuća izgleda tako slatko, jel da? Mnogo mi se dopada. Britney, tvoja kuća je super. I mašnica je super. Šta je to? Dakle, s ove stvari. Ne sviđa mi se ni moderno dalje. Ni to. Sam, ništa mi ne odgovara. Potrebna mi je nova odeća, Sam. A meni se sviđa. Ovo će mi sve trebati za kuću. Došla mi ideja. Sad ću da isečem kvadratiće od odeće. Tako je. A zatim ću sve spojiti heftalicom. Ovako. Da. Gotovo. Ovo šareno čebe ću staviti na moj okvir u obliku šatora. Eto, sve izgleda cool. Wow, ljudi, vaše kućice su tako dobre. Uradili ste sve što je bilo u vašim mogućnostima. Ovo je cool. Dakle, sada hajde da idemo dalje. Biće još zanimljivije. Trenutak, gospođice Chloe. Da, sve čisto, možemo da idemo dalje. Moja kuća je tako lijepa. Ovo je moja prva kuća. Ali treba nešto uraditi unutra. Želim da stavim čebe od ostataka tkanine. Tako je. I još ću staviti jastuke. Sašio sam ih sam od stare odeće koju sam našao na smeću. Eto. Wow, kako mi je zgodno. Nedostaje samo rasvete. Zašto ne svetli? Tako je bolje. Okačit ću je ovdje. Ali to još nije sve. Želim još da ukrasim zidove slikama. Ali prvo ih treba nacrtati. Da, ja sam pravi umetnik. Aha, prva slika je spremna. Mogu je okačiti ovdje. Wow, baš je cool. Pogledajte, imam pravu galeriju ovdje. Baš mi se sviđa. Da, želim ovdje da živim uvek. A kroz prozor mogu da posmatram Britney. Tako je lijepa. Deni, jel me to posmatraš? Učinilo mi se dobro. A kako da ukrasim ja svoju sobu? Znam. Prvo treba staviti mekana srca. Okačit ću ih po celoj sobi. Tako je. Izgleda
Izgleda baš slatko. A ovdje će biti mekani ugao. On će biti roze. Da. I ovdje isto. Wow, kakva lepota. Jo, a za malo da zaboravim, treba okačiti moj portret. Ja sam tako lepa. Neka visi tu. I naravno mi treba sto. Na njemu će biti ogledalo i rasporedit ću svu svoju šminku. A usput moram se malo doterati. O da, tako sam lepa. I soba mi je divna. Mnogo sam zadovoljna. O, jel se i vama sviđa? Hvala puno. Sam, nisi još dobro tamo farbo. On nema pojma. Da, skoro sam završio. Eto, gotovo. O ne! Farba? Na mom licu? Sam! Izvinite, gospođice Chloe. Nisam znao, nisam hteo, oprostite mi. Sad ću sve popraviti. Daj ovamo, ništa ne znaš da uradiš. Skloni se. Dobro, nastavit ću da sređujem sobu. Ovdje treba skinuti selotejp. Tako je, pažljivo. Pojavljuje se lep zlatni uzorak. O da, izgleda jako skupo i baš u vašem stilu, gospođice Chloe. Definitivno će vam se dopasti. Šta je to? Odlično, ali ovdje nedostaje novca. Sad ću napraviti tepih od para. Odlično. Tako je bolje. U ćošku hoću da bude zlatna statua, a na zidovima neka vise usne od rubina. I definitivno mi treba 100 obliku dijamanta, a na njega stavi sveće. Naravno, gospođice Chloe, imate divnu kuću. Znam. Napišite u komentarima čija vam se kućica najviše sviđa. Idem. Čudno, a ko je kucao? O, ovdje je neki znak. Pa dobro, idem da vidim šta je tamo. Ovo je kućica Denija. Kako slatka razglednica. To smo Deni i ja. Preslatko. Jedva čekam da ga vidim. Ćao, Britney, ja sam već ovdje. I ovo cveće za tebe. Ti si najlepša na svijetu. Hoćeš li... To je bolelo. Candy, šta radiš? Kako šta? Pokušavam te naučiti da hodam. Juj! Jadna. To nije bolno, ali je jako ružno. Sad imam puna usta peska. Odvratno. Gledaj kako treba hodati. Ustati je već pola posla. A sad ću zapaliti prvi selfie u obliku sirene. Blic, o ne! Sve je u redu? O ne, pogledajte na šta ličim. Fuj, to je odvratno. Devojke, gledajte, odlično mi ide. Jao, prerano sam zaključila. Gospođo, uhvatio sam vas. Oho, pare, idem ja. Koji si ti, džentlmen? Devojke, očigledno nećemo moći ni da stojimo, ni da hodamo. Čekajte, nećemo odustati. Uspećemo ako budemo delovali zajedno. Hajde da se držimo za ruke i zajedno da ustanemo. Uspeli smo, svaka nam čast. Gledajte, mogu čak i da skačem. I ne samo ti. Ispostavilo se da biti sirena uopšte nije dosadno. Devojke, ludujemo. Ovdje će biti najbolja žurka ikad. O, da. Hoćemo uzeti koktele. Hajde. Zdravo, želimo ukusan koktel za svaku sirenu. Zdravo, devojke. Niste jedine sirene na ovoj plaži. Tu su i sirenčine. Moje ime je Sam. Kakav lepotan. Sam, ostavit ću ti veliki bakšiš. Zaslužio si ga. Oho, toliko mi još niko nije ostavljao. Ne mogu da verujem. To još nije sve, Steve. Daj mu što više para. Naravno, gospođo. Oho, joj, to je bolelo. Ups, moram da idem.
Sad imam kvrgu, ali svakako sam srećan. Šta čutite, pare? U životu je bitna ljubav. Sa prelepom devojkom. Ovaj poljubac je za tebe. O, to je baš lepo. Hvata još jedan. Još nikad nisam dobio toliko pažnje. Jao, ove pažnje je već previše. Dosta poljubaca. Dosta, molim te prestani. Evo, bolje probaj ovaj koktel. Kakav užas. Nikad nisam mislio da je moguće umoriti se od ženske pažnje. Sirene u plavom, a šta ti hoćeš? A ja ne mogu da platim. U stvari, mogu ga samo pozvati na našu žurku, što da ne? Sam, hajde sa mnom. Dobrodošao. Zabavljaj se. Znaš ti da plešeš? Pomalo. Slušaj, to je zaista zabavno. Vidi, oni plešu. Hajmo kod njih. Ćao, jel se zabavljate? Hoćemo i mi? O, da. Hoćemo zajedno da plešemo? Vrlo rado. Joj, padam. O ne, moj privezak. Eto, sad sam opet običan čovek. Nije lepo da hodaš u gaćama pred devojkama. Joj, kako nezgodno. To je sve zbog mene. Devojke, hajde da odemo odavde. Pogledajte, a evo naših kuća. Hajde da uđemo unutra. Idem ja. I ja isto. Jo, a ja sam dobila najobičniju kuću. Aha, izgleda da Miley spava. To znači da mogu ukrasti nešto iz njenog sefa. Wow, skupe stvari nisu samo u sefu. Recite mi ko još ovako ostavlja novi iPhone. Sada pripada meni. Pa, sada mogu hakovati ovaj sef. Mislim da ću brzo to uraditi. Hej, šta radiš? A misliš da te neću zaustaviti? Ja sam pa mislim, hteo sam samo odlazim. Već odlaziš? Kako da ne? Moje zvezde će te brzo zaustaviti. O ne! Joj, zalepili su me za zid. Ne bih rekao da mi se sviđa to. Nećeš više ulaziti u tuđe kuće? Znaš šta, retko mi dolaze lopovi. Hajde da se slikamo za uspomenu. Odlično, super. Čekajte, a gde je? Očigledno se uplašio. I zaboravio je svoju jaknu. Kukavica. Fuh, jedva sam pobegao. Pa vreme je da opljačkam svoju sljedeću žrtvu. Da vidimo šta ona ima. Jel to sve? Tu je samo smeće. Treba bolje potražiti. Šta je to? Šta se dešava? Lopov? Kakav lep repić. Izgleda da pripada nekome. Meni? I sad ću te ovim repom udariti u lice. Svaka mi čast. Sviđa mi se njegov duks. Uzet ću ga sebi. Gde je moja odeća? Kako je to moguće? Mene su opljačkali. Da, pantalone mi neće trebati. Ipak sam ja sirena. Idemo odavde. Hvala na odeći. Dakle, ostala je posljednja kuća. Nadam se da ću barem ovdje moći da ugradem nešto. Mislim da se ovdje sve stvari dobro čuvaju. Tako da malo gasa neće škoditi. Jao! Šta se to čuje? Ne smetajte mi da spavam. Kakve lepe zvezdice. O ne, alarm. Nije se probudila? Dobro je. Dakle, mogu lepo uzeti ovaj dijamant sebi. Nisam mislio da će sve biti tako lako. Joj! Gde si krenuo? Kud nosiš ovaj kamen, jeli? Ja sam, hteo sam
Stani. Znaš šta? Sklanjaj se odavde. Šta je bilo? Šta se dogodilo ovdje? Ništa, sve u redu. Možete nastaviti da spavate. Devojke, pogledajte kakve lepe cipele. Trebaju mi takve. Svako bih hteo. Ali ne možemo ih nositi sa ovim repovima. Pa, hajde onda da skinemo priveske. Iskreno, već sam se umorila da budem sirena. Joj, kako je lepo osjećati noge, a ne rep. Devojke, tako sam poželjela svoje noge. Nemate pojma. Hajmo odmah u kupovinu. Kao prvo, želim da moja kućica za lutke bude savršene roze boje. Ofarbat ću kućicu roze. O da, ova boja je prelepa. Baš mi se sviđa. Super. Još malo. Završila sam. Jo, šta to miriše? Wednesday, šta to radiš? Ja farbam svoju kućicu u ljubičastu boju uz pomoć spreja. Da, hoću da imam tamno ljubičastu kuću. Ova boja odlično naglašava moje raspoloženje. A sad ću dodati detalje. Potreban je balkon. Stvar. Pomozi sa idejama. Donosi sve što mi je potrebno. Hvala. Dakle, sad ću iseći savršen balkon. Odseći ću komadić kartona. U njega ću staviti čačkalice. I eto, dobila sam balkon. Dodat ću sve detalje. I ofarbati balkon u crnu boju, naravno. Tako je. Zatim ću dodati lepe detalje. I pričvrstiti balkon za kućicu. O, stvar. Šta to radiš? Odlučio si da se igraš sa kišobranom? Daj mi ga. Potreban mi je za prozore. Napravit ću lepe krovove za prozore. A zatim dodati okvire. O da, to izgleda super. Znaš šta? I ja imam lepe okvire sa balkonom. Izgledaju prelepo. Odlično. A šta dalje? Treba razmisliti. Tačno. Potrebna je lepa kula kao u dvorcima. Uzet ću kartonsku rolnu od toalet papira. Odseći ću komadić. A zatim ofarbati ovo u roze boju. Da, tako je. Ostalo je sve ukrasiti i napraviti krov. Eto, moja kula je spremna. Stavit ću na krov. Dalje želim da prekrijem ceo krov šlagom. Kao da je moj krov od oblaka. Obožavam šlag, baš je lep. A ja ću učiniti svoj krov crnim. Kao najtamnija noć. Stvar, zakucavaj to bolje. Ja ću isto imati kule, samo u gotskom stilu. I stavit ću moj porodični grb. Cool ideja. A ja ću staviti siluetu svoje glave na kuću. Wow, baš ste lepo sredile svoje kućice. Obe ste uspjele, odlično. Sada najzanimljivije. Ukrasit ćete kućice iznutra. Sad ću doterati pesak pravo do kuće. Bip, bip. Stvar, pazi se. Pregazit ću te. Skloni se. Kamion sa peskom je već stigao. Ups, stvar. Jesam ti rekla da moraš da paziš, izvini. A šta to radi Barbie? Šta si smislila? Onako, ništa posebno. Odlučila sam da napravim udobno dvorište ispred kuće. A želim uvek da živim blizu plaže. Rasporedit ću pesak po dvorištu. A zatim staviti ležaljke i stočić sa različitim slatkišima i pićima. A tu će biti bazen. Napunit ću ga vodom. Da, i stavit ću kena unutra. A
Zatim ću napraviti stazu do kuće i obavezno mi treba ograda. Gotovo! Žurka na plaži! Juhu! Ovo je baš super! Ajoj, strašno. Kod mene će biti bolje. Uzet ću staru lampu. To će biti nadstrešnica. Stavit ću unutra kauč i stočić. Tu mogu provoditi spiritističke seanse. Dok stvar kopa rupu, ja sam našla seme grobljanskog drveća. Posadit ću jedno kod kuće. Tako je. O da, izgleda baš jezivo. Stavit ću stazu i dodati još nekoliko spomenika kao ukras. O da, tako je. A sad mi je potrebna mračna ograda, kako stranci ne bi ulazili na moju teritoriju. Zastrašujuća rasveta i magla. Odlično. Ovdje je tako jezivo da mi je postalo još hladnije na duši. Strašno lepo. A od vrana će ispasti odlične statue. Gotovo. Oho, vaša dvorišta su potpuno različita. Dok kod Barbie uveliko traje žurka, kod Wednesday može da se snima horror film. Tako lep sladoled! Obožavam! To je preukusno! Hoću da pojedem odmah sve! Svidalo mi se! A štapić mi više ne treba? Šta je ovo? Štapić od sladoleda? Znam šta ću sa njim. I seći ću ga na male komadiće. I obojit ću u ljubičastu boju. Tako je. Od toga ću napraviti drveni pod na prvom spratu. Oho! Wednesday, to je super ideja! A ja želim da stavim lepe stubove na svakom spratu. Eto! I još jedan! Ekstra! Da. Dakle, potrebne su mi crni sunđeri. Zalepit ću ih jedan za drugi, umotati u crnu tkaninu i dobiti udoban kauč. Stavit ću kamin i okačiti moj portret. A tu će biti polica sa magičnim napicima. A tu ću staviti tepih. Eto, moja dnevna soba je spremna. Ovdje je svaki detalj savršen. Užasno jezivo i lepo. Stvar, vidim da ti se sviđa. Uživaj. A kod mene će sigurno ispasti bolje. Dakle, potreban mi je sunđer, lepak i tkanina. A ako sve to spojim, onda će ispasti odlična fotelja. Tako je. Još malo. I eto, ispalo je super. I kauč također mogu da napravim. Okačit ću moj portret, police sa ukrasima i mekani tepih na pod. Barbie, kako ti se sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti. Ja sam ipak najbolja. Ne, nisi. Na drugom spratu ću staviti pod u obliku pločica. Odlično, napravit ću kuhinju. Postavit ću ceo nameštaj. Zatim biljku, par polica, a tu će stati sto i stolice. Stvar, tu ćeš moći da ručaš. Hajde, kreni. Wow! Kako da nadmašim Wednesday? To znam. Ja ću napraviti roze kuhinju. Svi vole slatku roze boju, a ne crnu. Moja Barbie će sigurno biti zadovoljna. Dodat ću samo detalje za udobnost. Eto, uspelo je. Svaka mi čast. Oho, u ovim novinama ima toliko toga zanimljivog. Znate šta? Smislila sam. Ovdje ima gomila sjajnih slika. Sad ću sve iseći i oblepiti treći sprat moje kućice. To će izgledati super. Sigurna sam. Eto, pogledajte, jesam rekla. Zid je ispao tako sjajan. I ja ću ukrasiti svoj zid.
Ovdje će stajati sto sa pisaćom mašinom, a violončelo da sviram tužnim večerima. A ovdje će biti mekana fotelja i još ću okačiti slike. I kod mene je skoro sve gotovo. Stavit ću ovdje krevet. Sada moja Barbie ima spavaću sobu. Stvar, dobrodošao. Jel ti se sve sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti jastuk od Noevog perija. Devojke, obe ste odlično odradile sve. Vaše kuće su divne. Napišite u komentarima čija vam se kućica više svidjela. Wednesday ili Barbie. Vidimo se uskoro. Ćao. Hoću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, a raščešljaću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću iseći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno! Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liva, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se.
Idemo dalje. O, što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. O, ukus je super. A žele se topi ustima? Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lijepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam. O, kako lepo. Prva pobjeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje. Jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. O, bako, pogledaj. Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. O, taman, potrebna količina. Hvala, pile. Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće. Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam i hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. O, bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? O, stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. O, znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. O, gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. O, vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? O, to su šarene jaje. Sad ću probati. Nije loše. A šta je ovdje? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je posljednje jelo. Ovdje treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. O, čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. O ne! Spalila sam sve okolo. Pa onda pobjeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. O, naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. O, sočna je, odlično.
Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, bako, ti si super. O, stala je lubenica. A mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajuj, moje zube. O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si. O, imam ideju. Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. O da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz slake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo. O, ne, šefe. A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te.